Pre tačno 22 godine, 24. marta 1999. godine, oko 20 časova širom zemlje oglasile su se sirene za vazdušnu opasnost koje su označavale početak NATO agresije nazvane Milosrdni anđeo. Bombardovanje trajalo 78 dana, a život je izgubilo između 1200 i 3500 ljudi. Uništeni su privredni objekti, mostovi, škole, bolnice. Na teritoriji opštine Aranđelovac u tom periodu palo je 13 agresorskih projektila. Da se i danas živo sećamo te večeri od pre 22 godine i dana koji su usledili potvrđuju i svedočenja Aranđelovčana sa kojima smo danas razgovarali. Da li se sećate šta se desilo 24. marta 1999. godine? Bombardovanje. Kako su vaše osjećanja kada sada sa ove distance pogledate na bombardovanje i na sve to što nam se tada desilo? Pa šta bi imao da kažem, to što su nam uradili, što su nam porušili objekte, pumpe, zgrade, to nije opasno, nego opasno je što su nas onesposobili neke generacije za čitav život. Jer su taj osiromašeni uranijum prosuli kod nas ovde. A ja se dobro sećam, radio sam drugu smenu tada u FEP-u i veći mi je javio jedan prijatelj iz Francuske da ćemo biti bombardovani u 8:02, 8:05. I kad sam došao kući, pošto gledam u kosma, ja sam iz Orašca tamo. Ja sam pogledao, podigao gepek da izvadim nešto iz škole. U tom momentu je samo šuma tu gde sam ja, ispred mene je planulo sve. I tad sam se setio šta mi je taj prijatelj iz Francuske javio. Kako su bila prva osjećanja? Prva osjećanja su bila užasna. Prosto kad sam ušao u kuću, kad sam pogledao decu i porodicu, ja sam zaplakao. I plašio sam se svakog momenta kad su gađali, kad su bacali bombe, kad su skretali, plašio sam se za život više dece nego sebe i drugi. A inače u Gajima isto pala jedna u Orašcu gde sam ja, oko 11 sati u noć je pala jedna velika raketa tada u to vreme. Oštetila je i spomenike, pošto je blizu groblje tamo, na očevim grobu i na babim i mnogi ti grobovi koji sve stoji u pecke po kamenu od gelera tih. Do skoro su se čule sirene svakog meseca, bar po jednom. Kakvo je osjećanje sada kada čujemo to što nas je upozoravalo na vazdušnu opasnost? Pa da vam kažem pošteno, ja se sam naježim i drugačije se osjećam posle nekih 10-15 minuta. Dok se malo ne smiri. Ako nije to doživeo, njemu je svejedno i ne da neku veliku pažnju na to. Obeležava 22 godine od početka NATO agresije na Republiku tadašnju Jugoslaviju, sada Srbiju. Da li se sećate možda kakva su osjećanja tada bila i gde ste se nalazili kada smo prvi put čuli sirene za vazdušnu opasnost? Joj, svega se sećam dušo moja. Znam da je krenulo oko neki minut do 8 i da sam tad držala peglu u rukama, da sam peglala i prosto nisam verovala se, sam mislala neće nam se to desiti, imala sam neko poverenje, međutim bilo je strašno. Ja stanujem u stambenoj zgradi, svi smo izašli, nestala je struja, onda su se poblačili kapute, jadni, ne znamo gde se ko nalazi, gde ćemo, pa tu smo šetali neki par sati i na kraju vratimo se u kuću, ali od te noći mi smo non stop bili u skloništima, po garažima, bilo je jezivo, ne povratilo se, 108 puta reka šta je ova Srbija sve preživela i NATO agresiju i sankcije i ratove, ovo je katastrofa, dobro smo i ole normalni, deco moja, i sada korona, pa znači ne znam da li smo uklet narod da nam se ovakve stvari dešavaju. Ali da je bilo jezivo, bilo je, da je bilo žrtava, bilo je, da su ljudi podabijali stresove, da su bili u traumama, znači star narod je to tako, omladina, najviše druženja je tada bilo. Tada su sva deca bila na okupu, delili smo šta smo imali, ali boga mi stariji mnogo teško su podnosili. Ali se čini da smo bili jedinstveniji nego ikad. Lutko, jednu lubenicu smo delili, umesimo mi domaćice kiflice, iznesemo, podelimo to, znači, ni, kaže, kako ono kaže, ne daj Bože da se Srbi slože. Znači, bili smo, znači, po celu noć deca, znači, to je i pesma i raspoloženje. Kako su vaše osjećanja kada se setite tog perioda i da li se sećate gde ste bili u trenutku kada su se čule sirene? Bila su to užasna vremena. To se nije desilo u svijetu, ovo što je agresija izvršena na
Saveznu Republiku Jugoslaviju. Ja sam u to vreme bio ovde u Aranđelovcu. Sin mi je bio u vojsci. Svaki dan sam bio na vezi, srećom pojavili se bili mobilni telefoni. To je bilo užasno, nije bilo ni spavanja, nije bilo života. To se ne može ponoviti. I mislim da to zato posledice treba, ceo svet te posledice treba da osudi. Šta mogu više da vam kažem, ne daj Bože nikom više da se to desi. Ali kažu da tada Srbi nikad nisu bili složniji nego u tom trenutku. Pa nama je to svojstveno. Mi smo jedno složni kad nam je muka, a kad je ovako neko vreme prolazno, onda ona četiri slova se okrenu leđa jedan od drugog, kao što je i na zastavu. 22 godine od početka NATO bombardovanja, kakva su vaše osjećanja kada se setimo tog vremena? Prvo da vam kažem, za mene je strašno, zato što mi je tad sin otišao i pozvali ga i sve to, znači, mnogo dirljivo, mogu vam reći. Da li se možda sećate gde ste bili u trenutku kada su se čule prvi put sirene? Pa bila sam kući, svi smo u prizemlje pobegli i tu noć su nam došli na vrata i upali i tražili da se dete pojavi, da ga odveli. U svakom slučaju i sećanje i osjećanje na taj period su izuzetno teško. Kako da ne, znači mnogo teško. Evo ja danas slušala sam, sve sam ovo gledala i mogu vam reći da mnogo teško. Znači, katastrofa, još kad sam čula da jutro si za ovu decu, koliko male te dece poginulo i šta ja znam. S obzirom da svi sa kojima smo razgovarali se sećaju tačno gde su bili u tom trenutku, čini se da bombardovanje ni posle 22 godine nismo ostavili za nas.